Izdavanje fiskalnih računa u turističkim agencijama trebalo bi da se primenjuje već desetak dana. Prodavci su završili obuku, kase su kupljene. Međutim, nejasno je kada bi trebalo da se izdaju računi, naročito kada su u pitanju putovanja na rate. Putnici koji su danas uplatili neku od rata ili kompletan iznos aranžmana dobijaju potvrde ili priznanice o plaćenom iznosu. Fiskalni račun će dobiti kada ih predstavnici agencije isprate na prevoz ili kada se vrate s putovanja. Ljudima koji putuju grupno dajemo im fiskalne račune na aerodromu, pre toga uplatu uzimamo akontaciono, pa na kraju kada ispremimo za putovanje izdajemo fiskalni račun. Ljudima koji putuju individualno ovde u poslanici, to oduzima dosta vremena, velika procedura. Zakon o fiskalizaciji kaže da se račun izdaje kada je kupovina robe završena. Na putovanja se primenjuju mere propisane za trgovine, iako je u pitanju prodaja usluga. Usluga se izvršava i računa tek u onog momentu kada se putnik vrati s putovanja. Nekada je to i mesec, dva ili tri nakon uplate aranžmana. Te u tom smislu turističke agencije bi trebalo da izdaju fiskalne račune po povratku putnika s putovanja. Destinacija ista, ali dužina boravka, broj obroka i kvalitet smeštaja različite kategorije iziskuju posebne šifre. Saveti iskusnih ne postoje, jer ni jedna država u Evropskoj uniji ne primenjuje fiskalizaciju u turističkim agencijama. Prepušteni smo jedno sami sebi da odlučujemo kako treba da radimo i na zvanične zahteve još nismo dobili odgovor, smo dobili tek recimo juče. Prema tome, nadamo se da upravo zbog toga narodni inspekcijski organi koji imaju izuzetno moćne alatke koje zove zatvaranje poslovnica, odnosno agencija, neće biti u prilici da rade represivne mere. Na prodaju boravka na moru uvodi se zakon o fiskalizaciji iz 2004. koji važi za trgovine, što nije jednostavno niti praktično. Usred turističke sezone, kada se nema vremena za uhodavanje i ispravljanje greški. Snežana Stojanović, Fox televizija.